Lili, jel platio Fikru jutros ovo svoje piće i krumpiriće što je jeo? Nije, rekao da ću doći večeras. Ne, doći večeras, kod njega stalno neka dugovanja. Šta je ovo, ovo ni Caja nije platila svoje piće? Pa nije imala, ne kaže, neku hitnu mušteriju, ali doći je na večeras. Ma, na hitnu mušteriju, da, vidiš, joj, jese to obezobrazno, svak živ hoće da jede i pije na ulogu. Lili, prekidamo s tom praksom, nema više teke. Nemojte tako, gazda, pa znate kakva je situacija. Bože što neće da mi se pojavi neki gost, neki gospodin čovjek pa uđe, naruči brdo hrane, brdo pića, onda sve to plati, još nam bačiš ostavi i meni tebi. Nego, evo ga, ajde vi tamo stavit će onaj rampalijano ga ušao. Skršit će mi stolu skoliko je, ajde. Dobroveče, gospodine, izvolite. Dobroveče. Jedan dupli viski, samo da bude hlada. I jednu bečku šniclu. Evo odmah. Joj, evo. Gazda, evo izgleda došao neki što ima para. Kako znaš ima para? Naručio bečku šniclu i viski. Bečku šniclu i viski? Just. Lili, sunce, slušaj ovako. Idi se tamo u kuhinju, spremimo jednu velikačku bečku šniclu koparak. I lijepo to aranžiraj, okolo pomfri staviš, pa malo onaj cijele, pa nabodeš čačkalčicu na čačkalci, njemačka zastava, pored limun i to. I izbaci malo te atribute, te što ti mate rozla, tolke sise kad ne pokazuješ, ajde. Dobro, evo, ide. Vataj se, čekića, udri meso. Gospodin Felo, dobro veče. O, dobro veče, frau Angela, nešto za trinkenzi? Ja. Za mene jedan veliki, ali od gore sve puno belo, a u Avrinko opet mali. Šta kaže, jel to ima neki promjena? Ima, kaže da hoće jedno veliko pivo, ali sa pjenom. A meni malo. Tebi, pjena malo, ide, odmah molim. Gospodin Felo. Izvolite. Ofa tamo covek. Što sedi, kona? Pojma nema. Pojma, prvi put je ušao ovdje i meni je baš nešto sumnjiv. On mene nekako cudno gleda. A? Sada kaže da... Kaže da je čudno gleda. Čudno gleda? Ja. Da. Pa jest. Izgleda malo da... Jest sumnjiv. Gospodin Felo, pa da nije on neka špicl? Ja celo vrijeme ima osjećaj On mene spionira, ja? Gadan osjećaj. Šta kaže, da je Špiclov, šta kaže? Špiclov to znači špion, ona misli da je to neki špion i stalno je posvata, da se boji za svoju bezbijenost. Ja. Joj, u pravu ste, gospođo, izgleda i ko kriminalac i ko inspektor, pa sad ti ja i znaj, ja bi volio znati šta je on. Gospodin Velo, ovako će mi. Ti ode i lijepo sazna ko ta tamo. Gospodin, pa onda meni kaze. Samo sačekat ćemo mi da dođe Caja. Caja, ova naša kur, ova... Vodič u parku. Ja. Da, ona će to saznati, ona je stručnjak za ovo ispitivanje, pa ona će to da riješi, ništa ne brinite. Gospodin Felo, moze u mene jedan veliki, a u obrenko mali. Šta je sad? Pa šta će biti, pa pivo ono od malo tada? Tura ona, odmah molim. O, koleginice, može li jedna dupla viljamovka? A kako smo mi to, kolegice, molim te lijepo. Pa baš lijepo, što? Na istom smo zadatku skoro. Ma nemoj, ja sam konobarica, vrlo dobro znamo šta si ti. Jo, Lili, nemoj da si naivna, pa isto ti je to, draga moja, samo što ja radim na otvorenom pod vedrim nebom, a ti pod krovom, evo, na primjer, ovdje u kafani. Mene pačkaju u parku, tebe u kafani. Nemoj. Ucajo, sunce moje milo, dobro si mi došla, imam za tebe jedan specijalni zadatak. Šta je, da bi nisi našao nekog dobrog mušteriju? Ma nisam kakvog mušteriju, slušaj, pazi, sad ćeš... Vidiš ono, samo suptilno se okreni polako, vidiš ono gospodina tamo za stolom, ono rmpali u dasu. Da.
ljubim te, ajde nekako suptilno provjeri ko je šta je. Prvi put je ovdje, a to zanima i mene i gospođu Angela. Ajde. Pa ja sad kažem Lili, ja radim na otvorenom pod vedrim nebom ona u kafani, pa nek Lili ide vidi i provjeri ko je šta, ne znam. Nemoj Lili, mlada to, neiskusno, piletina, nema pojma, ti si stručnjak, ekspert, ti ćeš to ispipati do zadnje dlačice ove detaljčića. Aj ljubi, dajte vidi. Jao, Veljo, Veljo, dobar si čovjek, uradit ću to za tebe. Ali ti neću platiti ovu viljamoku, nego ponesi ovo tamo za sto i idem da odradim posao. Ajde. Nosio je tamo tu viljamovku da Bog da doktor ispumpavao iz nje, ajde, ajde, brate. Zdravo, ljepotice. Zdravo, inspektore, zdravo. Lili dušo, bili davačnika inspektoru. Jednu crnu kafu. Hvala, kako nećemo. Poštovanje, gosin inspektore, kako je, kako ste? Kako je, ga zamenio? Jel bio danas dobar dan na poslu, jel se šta strpalo u džep? Hoću da kažem, jel bilo kakvih zapisnika i to? Kako ga zamenio? Prosječan dan. Prosječan, da. Zatvorio jedno 4 radnje, jedno 5 prijava, pred zatvoranje sam napisao, jedno 12 još prijava, sitno, sitno nešto se. Sitno, da, baš sitno. Mislim, inspektore Srećko, ja bi vas nešto da priupitam. A možda. Vidite, samo budite diskretni, vidite ono gospodine tamo. Ona je za prvim stolom, sjedi s našom cajom. Jel znate možda ko je on, jako me zanima, ali diskretno, molim vas. Diskretno, diskretno. Da. Ona je tamo? Da. Nešto mi se malo to je zaprljale. To da očistimo. Mm-hmm. Mračan neki ti. Mračan, ko mrkla noć. Samo, samo. Neprimjetan da zna vi. Dobro, dobro, nemojte to više tako. Mala, može kao? Može. Daj. Dojte. Može i šećer. Ma kako, neću reći inspektor. Šanse imao nego ja. A pusti Obrenka, bem ti Obrenka. Šta si napijela za Obrenka? Jel ti rekao ko je, šta radi u životu, čim se bavi, ima neko zanimanje, jesi što sam... Jeste, rekao mi, lomi prste, lomi ruke, namješta bubrege, vadi zube, šteluje vilice, eto to mi je rekao. U sunce ti poljubim, pa to neki mafijaš. A otkud mafija u mojoj Evropi? E, znaš šta još rekao? Rekao je baš da mu se sviđa ova tvoja kafana Evropa i da bi baš voleo da bude stalni gost. Aj, oj, samo mi on fali. Nije, trebam da imam ovdje još te naduvane i čale. Pa šta ću da ti radim ja? Znaš šta, sipaj ti meni još jedno duplo piće, da ja to popijem i da idem. Nema leba u ovoj tvojoj kafani. A noste, djavo. Zečina uđe u kafanu. Jao, vidi kolika zečina, stvarno šta je ovo. O, ljudi, pa mačkare su davno prošle, stvarno se ješ.
Gospodin Felo! Izvolite, molim. Ko ona Haze stusla sad u vas kafana? Koji Haze? Šta pita? Nije Haze, pita ko je onaj zec što je ušao. A zec, Duško Dugovuško! Šta se keziš? Šta kasala? Duško Dugovuško! Pa šta će Dugovuško u vas kafana? Šta? Pita šta će Duško Dugovuško u vašoj kafani? Došao čovjek da popije sok od šagrepe. Šta kasala? Dugo daleko. Ma gospodin Felo, vi sali sa mnom. Pa to već druga nepoznata osoba u vas kafana. Šta kažete? Kaže da je to već druga nepoznata osoba koja je ušla u kafanu. Ojoj, gospođo Angela, pa ovo je kafana ko kafana, ne mogu ja zabrnjivati, odlučivati ko će ući i kad će ući, brate. Dobro, dobro, dobro. Jesi ti ispitala ko ona prva čovjek s tu uslovi? Sad. Jeste ispitali ko je onaj prvi čovjek? Jesam. To je neki čovjek koji vadi bubrege, čupa zube, namješta vilce, siječe uši, lomi koske. Pa to neka, doktor, hirurg. Šta kaže? Je li to neki hirurg? Jeste, ja sam diplomirao u zatvoru. Ima ne doktorsku diplomu, nego debeo policijski dosije. To kriminalac, Bože, Bože. Neka, neka, lakše meni s kriminalci nego sa spijuni. Sad, kaže da je lakše s kriminalcima nego sa spijuni. Pa da, pa jeste, pa da, lakše. Nego gospodin Velo. Ja naređuje vas, vi ispita ko ona tamo Haze, pa meni kaze. Možda on neka spijun. Nemoj prevoditi, čim naređuje sve razumijem. Jel' slobodno, inspektor? Jesi, jesu, gazda, Milo, sam sjedio. Hvala. Ja tebe nešto pitao, ali bojim se da ćeš reći da sam lud. A ne, samo pitaj, gazda Milo. Rec mi da i ti vidiš zeca tamo ili ću sam sebe u glavu pucat. Gdje? Tamo. A, da, jesu, onaj pravi zec, pravi pravcati zec. Mislim, začijam laska, gazda Milo. Pa ko je obukao to masku zeca? E, ne znam. Niko ne zna. Svi bi mi volili da znamo ko se krije za zečije maske, ali ne znam. Nego, pusti ti zeku. Ne ti meni pričaj kako je bilo u lovu. Ulovilo se išta. Uf. Ja? Odem ja danas u šumu. Seriš? Ne, ulov. Da. Ja ti kroz šumu krenem lagano. Da. Čutiš ti sad priču. I šunjam se, i čujem tamo nešto šuška. Da, pričaj. Ja iza drveta, kad se nešto u mrdu grma. Ma šta reći ti to? U grmu mrda. Mali Zeko, Zeko, dođi ti, Kamili. Sad će tebi vidjeti lovačke laži i priče. Ko je to? Mile, Bog ne ubiće, mogao se nas pobiti. Veselka. Otkud ti ovdje? Ama čovječe, kako ne znaš šta, otkud ja ovdje, pa ovo je Veselkin žbun. Kako sam ja mogao znat da si u grmu? Pa šta ja znam, vidim nešto mrda u grmu. Kon tam zec. Ma, mrda se tebi u glavi. Da, nego ovaj što pobježe nije tvoj Drago. Ha, Drago. Boga ne uopće. Kakav Drago, njemu je flaša preča nego žena. Pa, nije mi prišao 10 godina. Jo. A ko je ovaj? Što te briga? Prekrila sam napala ova sva. Što te briga? Znam, izvinim. I kaj, mislio sam zec, vidim mrda nešto. Ma mrda se tebu glav. Šta se mrda? Pa... Šta je? Ne mrda samo... Mrda još negdje, Veselka. Of, što ti misliš, sam ja tako laka? Pa, da se meni mrda? Ne mislim ja to, nego... Vidi, kad je ovaj pobjegao,
Mogu ja završiti posao, brate, a? Pa ne znam sad. A? Pa hajde. Pa. Ako je već napola posla, što i ne završiti. Pa, jes, baš tako, šteta. Šteta. Hoćemo isti ovaj... O... Pa naravno, gdje ćeš. Nego, da. Da. Velka sunce ti je, ne, Žarko. Sad ćete, sad ćete. Je to moj Drago? Ko je to? Napio se, Drago. Gdje je toga sa sikirom, gdje smo? Gdje je puška? Gdje je puška, Veselka? Gdje ćeš? Kuda bi? Ajoj. Tako ti je to bilo, moj Srećko. Dobro si ti prošao, moj mil. Dobro, brate. Nego mene od ove tvoje priče uzbuđenje s košljom je se usta osušila, je spodnio pare da popijemo nešto. Jesam, jesam. Lili i Dušu, daj nam ovdje dva balantajnsa i otići ja kući da se presvučem, sam sam u čičaka. Da. Sad ću ja Lili donesi, ali onaj zec tamo mi još koka. Ništa se ne stikira, neka zeke tamo. Sad ću ja. Strašna priča, moj mjera. Šta sve čovjek doživi, moj kumaj. Lili, ovo je tva. Molim gazda. Šta pije onaj zec? Rakiju i to duplo. Aha, a šta jede? Krompiriće sa kečapom. Krompiriće s kečapom. Pito neka bijeda, što ne jede kupusi šagrep, ko svaki normalan zec, pobog, brate. A jesi ti pričala sa njim? Što ću pričat sa zecom, pobogu, gazda? Koliko, što ćeš pričat, ženo Božo, pitaš ga, dobro znam kako si, ko si, odakle, šta misli i to? Mislim, utešalite sam. Ej, bješ. Nikakve, vajde, potreba čovjek nema, dregiš se tu, ko barem zec, bješ to? Cajo, mače. Šta je gazda Velja? Bil ti otišla malo tamo do onog zeca, pa da ga malo ispipaš? Hoću da kažem da ga malo ispitaš, da vidiš ko je, šta je. Velja, pa se ti to samo zajebavaš. Što, caju sunce, pa nisi ti predmet zajebavanja. Pa nisam toliko nastrana da opštim sa životinjama. A čak i kad bi to radila, nikad ne bi izabrala zeca. Joj, caju, glupa, skot, tambura, pobogu, brate. Pa nije to zec, žena Božja, to je čovjek koji se obukao u kostim zeca, pobogu, brate. Svarno, znam da nije zec, a znaš i ti da ja nisam detektiv, da ti tu istražujem, ispitujem goste, legitimišem, pa to sve, zapišljivu, viljamom i vid, prazna čaša. Neć. Ne pada mi na pamet. Jer da Bog da ti sve mušterije postali impotentne, da Bog da ti park srušili, u njemu zgradu napravili, da Bog da ti je hirurg ušio da špena proći ne može taca. E da Bog da tebi samo ćelavci hodali po kafani i da Bog da ti se srušila ova kafana. Ma mrz tamo, Lili, dođi vam. Šta je sad? Dođi vam, evo ti, slušaj, evo ti ova flaša rakije, monogramke, nosi tamo zecu, nek pije, kaži, gazda časti, ajde. Da neće to biti malo previše za jadnog zeca. Ma neće biti kolika je zečina, ajde bolem on to surdukne. Počas posla, ajde. Te šlagiram te. Nas. Pomaže Bog! O, gospode Bože, lep te jebo, otkud zecu kafani. Mile, je ovo tvoj neki kapitalac? Zdravo, Aleksa. Sjedi, Aleksa. Čitav dan po šumi landaram i nisam vidio zeca. I dođem u kafanu i vidim zeca u kafanu. Sad Srećko ja pričamo. Ako ne skontam ko je, ja ću ubiti. Ništa, samo sjedi, pije rakiju, jede krompir i ništa ne priča. Da to nije neka sekta. Kaka sekta, Aleksa, Bog s tobom. Čovjek se ljudi preobukao u zeca, pa šta? A što ne bi bila sekta, pa to je sad na zapadu moderno svašta i preslačenje i ovo. Čekaj, ljudi, imam ideju. Lili Dušo, odi! Izvolite, gospodine Mile. Reci mi, šta pije onaj zeko peko? Rakiju. Odnesi mu flašu rakije, ove vaše... Monogramke na moj račun, ajde. Još jednu. Da, još jednu, reci Mile Bajić časti, ajde. Dobro, odmah. Samo je nosi, Lili. Od viška rakije glava bolje boli. Ja bi njoj kostim zečice iz onoga playboya obuku. Lili, ajde završavaj to, jes ga provjerila? Jesam, gazda, jedva mrda šapom, uši skroz klonule.
To, Lili, sunce, to, joj, kako se sve uklapa, onaj kriminalac otišao, zec, mrtav, pjan, još samo da mu skinemo masku da vidimo ko je. Alekso! Reci bre ga za Velju. Daj zekonju ovamo da mu skinemo masku da vidimo ko je, ponesi. Ajde, Aleks. Bre, lep te jebo, težak ovaj zec, ko da je vo, bre. Daj ga, kakvu glavu ja da ne bi nešto? Zeću! Zeću, prepoznat će mi Hamo bolan ako me vidi. Ma koji Hamo? Gdje ti Hamo? Hamo malo prije bio ovdje sjedio bolan, što bi mi pio piće? Fikro. Šta je ste bio i otišao je? Ko? Bio? Ništa se ne brini, otišao je. Kako si ti? Ha? Kako si ti? Ha? Kako si ti, Fikro? Dobro! A rec ti meni, Fikro, kume moj, bil ti mogo još jednu da popiješ? Kume, Aleksa, litru ne mogu, ali par čašica mogu. Veljo, svima na moj račun. Odmah ide. Pravangela, pravangela. Ja? Enigma rješena. Hase je Fikro. O, dobro. Ti odlično uradila ta posao. Da, danke. Šta kaže? Kaže da ste odlično odradili posao. A, da. I ovo je šteta što sam postao ugostitelj. Bolje da sam radio za državnu bezbjednost. Joj, ja tako ponosna na vi, gospodin Felo. Šta je, šta? Kaže da je jako ponosna na vas. I ja sam isto ponosan na sebe. Da. Gospodin Felo, ja vas nagradim sa 50 euro. To ne treba prevod, znam. Joj, što sam otvorio kafanu što se nisam prodao strancima pa radio za neku stranu obavještajnu službu. Tanke. A koliki bi ražanj trebao za ovoga zeca, da sam ile lepte je... Gdje ste vi dosad, braćo muzičari? Da! E pa garde mile, ima poslaju drugim kafanom. A nema više para! Da! Ajmo onu zekinu pjesmu. Ajde, udri! Opla! Zeko, za tebe! Bože mile! Thank you.
više ljudi, 247 piva. Ti se ljudi, ne mogu popisivati, mali mozak mi kuca, ti da ovoga sad im budem tamo. Lako ti je to ući, pa tuđo je koš, ti bolo po svoje vreće. Opa, za vrenu pomogu! Opet! Neki da kodre! Prekidaj, Pajrović, ajmo napolje, 23 časa, marš napolje, gotovo! Šta si ti buriš, šta hoćeš? Dođi sutra u 7 sati od dvaka pala. Napolje, bježi! Au, uražu mate, mala! Dođi vamo, čisti šlank, fajrom tu. Evo me gazda. Ajde. A čega ćemo večeras da si igramo? Ma ničega, upašće nam neku kafanu, vidi će nas. Ma neće, gazda, pa ja zaključala. Šta zaključala? Žuri mi utakmicu. Zaključala ja vrata. Badminton gledam. Ma kakva utakmica? Onda ćemo nešto brzo. Može zeke, ha? Nemoj zeke, ljubim te, narašće mi uši, nemoj, molim te. Da, nek narastu, gazda. Nemoj, mala, nemoj, pusti šangare!